Poštovani gledalci, dobroveče, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o predstojećim beogradskim izborima, da li će oni ili ne biti održani 2. juna, kako i najavila bivša premijerka, sada predsednica Narodne skupštine Ana Brnabić. Razgovarat ćemo i o situaciji trenutnoj na Kosovu, ali i o ostalim aktualnim temama. Moj gost je gospodin Nebojša Obrknežev iz Ruske stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao i hvala na pozivu. Evo, odmah na početku da prokomentarišemo najavu Ane Brnabić, predsednice Narodne skupštine, da će izbori beogradski, dakle, ona ih je raspisala danas za 2. jun. Tako je, predsednica Skupštine Ana Brnabić raspisala u zakonskom roku za 2. jun i zapravo to je najkasniji rok za održavanje samih izbora i to je sve po zakonu. E sada, šta je tu najveći problem? Najveći problem je ova opozicija, pošto ona ne zna uopšte da li hoće izbore, neće izbore, ali nas taj trend opozicije prati još cele prošle godine. Dakle, prvo su hteli izbore, pa neće izbore, pa hoće izbore, pa da ne budu spojeni, pa da budu samo beogradski, pa su onda dobili 17. decembra izbore, dakle i republičke, i pokrajinske, i beogradske, pa onda osporavaju samo beogradske. Lepo su zauzeli fotelje i u pokrajinskoj skupštini i u republičkoj skupštini, ali u Beogradu, jel da, nisu hteli da, mislim, hteli su što veći haos da izazovu. Pa onda imamo taj međuciklus, odnosno između ova dva izborna ciklusa, kada oni obilaze Evropu, Brisel, Strasbourg i tako dalje. I vi vidite kako oni mole Evropu da im učini neke stvari, da Evropa donese određene rezolucije po pitanju Srbije. Vi vidite recimo Radomila Lazovića da tamo moli da se čak prekontrolišu i sredstva koje se daju Republici Srbiji od strane fondova Evropske unije. Dakle, vidite jednu opoziciju i to je jako dobro što se desilo jer je ta opozicija pokazala najbolje svoje lice. Pokazala je svoje lice da čim ona moli strance u ovom smislu Evropu, dakle ukoliko bi sutra došla na vlast, oni bi bili direktni njihovi poltroni i kako bi ovi svirali, tako bi ovi morali i da igraju. I sad šta se dešava? Prve najave kada su bile da će se izbori ponoviti, odnosno da će biti novi beogradski izbori i da će se održati 28. aprila, njima to nije pogodovalo. Zašto? Ne znam. Ako vi toliko priželjkujete neke izbore i vi ste toliko u tom metru puštate izjave kako to mora, kako je, ne znam, pokradeno, kako ste vi pobedili, tako, čekajte, zašto onda uopšte vi hoćete neke kasnije datume? Dakle, vi morate da ste spremni jednostavno da izađete sutra izbori, sutra na izbore. Ako ste vi toliko ubeđeni i sigurni u sebe. Mi tu vidimo zapravo da oni uopšte nisu jedinstveni, da znaju da jednostavno imaju manju podršku birača. I to je baš zbog svega ovoga što se desilo, pa između ostalog i ovo što se dešava u Novom Sadu, kad ste videli da je jedan deo te opozicije, dakle, a to moram da napomenem u ovom celom kontekstu, dakle, da tamo pružaju podršku koje kakvim profesorima, on nazovi profesorima, i to jednostavno narod vidi. Znate, kada ste imali taj narativ te opozicije, govorim sad konkretno Srbija protiv nasilja, ali nije tu uopšte daleko ni sama NADA, odnosno POKS i Demokratska stranka Srbije, ono kao Nova demokratska stranka Srbije. Kakva je to Nova demokratska stranka Srbije? Dakle, to sve isto sa istim manirima iz prošlosti i znamo da su čas malo bili u svađi sa demokratama, čas malo nisu, ali uvek su imali... Presvučeni. Tako je, totalno samo presvučeni i ništa više, bez Koštunice. I vi vidite zapravo da, pored onog narativa, recimo što se tiče same Srebrenice, što se tiče Kosova i Metohije, što se tiče NATO alijanse, mi zapravo imamo sad još taj jedan novi narativ da se čak podržava i neki, ajde kažem, i taj secesionizam, govorimo konkretno o Severnoj Srpskoj pokrajini, odnosno Vojvodini, pa čak i podržavanje profesora, odnosno pružanje podršku profesoru koji kaže za sebe da ima lepo ime kao Dinko Šakić. Dakle, sve to je čak u jednu ruku bilo potrebno da bi opozicija, da li su to nespretni koraci ili nisu dovoljno svesni šta bi mogli konkretno da učine, da daju neke planove građanima itd. Oni su skroz otišli u jednu drugu krajnost i sada im ne odgovaraju ni izbori 2. juna. Postavlja se pitanje opet šta oni hoće i šta žele. Kada bi se ja recimo pitao, odnosno Ruska stranka, govorim konkretno iz toga, dakle, ne bi fermo apsolutno njih ni 5%. Dakle, vama je ova vlast izašla apsolutno u svakom slučaju u slučaju. Dakle, sve što ste želili, sve želje su vam bile ispunjene. Sad oni imaju 3 zahteva. Čekajte, vi kad s nekim pregovarate, pa logično je da nešto ja vaše usvojim, a nešto vi moje da prihvatite. A ovdje se postavljaju neki ultimatum ili tako ili nikako. Ali vidite iz nedelju u nedelju kako oni uvijek imaju neke nove zahtjeve, neke nove prohteve, pa se onda i dobro. Iako smo govorili ranije,
ako se sećate, u izbornom ciklusu za 17. decembar, što se tiče samog proglasa, dakle oni kao nisu istupali konkretno za Srbiju protiv nasilja, da jednostavno oni su neka posebna odvojena organizacija, ta organizacija njih sve zapravo spojila. I meni je fantastično, recimo, kada se POKS nađe za tim istim stolom, a kada uzmemo jedan taj istorijat i samo, odnosno retorike proglasa iz druge strane Srbije protiv nasilja, ja ne znam kako može crno i belo u tom momentu da se nađe za istim stolom. Kad kažete da im je vlast izašla u susret, Miroslav Aleksić ne misli tako. On kaže kako Srpska napredna stranka i kako će se beogradski izbori zapravo održati bez opozicije. A zapravo prihvaćena su njihova dva zahteva. Evo, to smo i rekli. Jedan nije. Predsednica Narodne skupštine je to danas i objavila, dakle, javnosti. Gledajte, za Miroslava Aleksića ja ne znam šta on sve može da misli, ali on na ovom, po ovom pitanju treba da deluje. Kad kažem da deluje, dakle, on ima određene ljude koji njega podržavaju. S te strane, ukoliko ste pravili toliku famu oko samih prošlih izbora, govorim 17. decembra, evo, pružava nova šansa. I gledajte, nije ovde u pitanju 2 ili 3 meseca. Ovde je 6 meseci, kada uzmemo 2. jun, to vam je 6 meseci u odnosu na pređašnji izborni ciklus. Dakle, ako vama to nije dovoljno, da se još bolje i više organizujete, odnosno svesno ste rasturali zapravo sami sebe, onda tu jedan ozbiljni imaju moždani problem, dakle, kompletno ta celokupna opozicija. I Miki Aleksić je rekao da on je već negde najavio kao da on, ne znam, oni neće izaći na izbor. Jeste pa da, tako, sa jedne strane su ubeđeni da će dobiti izbor, sa druge strane šire defetizam, što je ne, interesantno. Da su oni ubeđeni da će dobiti izbore, oni bi rekli, za spišite izbore, da izbori budu sad u nedelju. Tu uopšte nema problema, znate. Nego ovde je jednostavno bežanje od te jedne istine koja se desila. Gledajte, vi kada posle 17. decembra lupate prozore na vratima starog dvora zastavom Republike Srbije. Znate. To je jedna slika koju je prosto narod video. Znate, mogli su naći neke druge palice ili nešto, i na ne zastavu da razbijate imovinu. Kad vi vidite to nasilje koje se odvija po ulici, kad vidite taj cirkus koji se dešava u samoj skupštini, dakle, na što ono liči, ono je neverovatno. Dakle, vi imate stvarno s jedne strane gospodu koja sede i jednostavno gledaju taj cirkus, s druge strane koji se dešava. Dakle, oni nasoću na, ne znam, čoveka od 80 godina. Uvrede od Parandilovića, recimo, kada slušam kako se on obraća samom predsedavajućem kada je bila konstitucionalna Narodne skupštine. Dakle, to je nešto neverovatno. I koliko god oni pokušavali da prikažu sebe da imaju najbolje manire, da su oni mnogo lepi, da su oni mnogo pametni, da su oni najviša elita ovoga društva, kroz sve te postupke od 17. decembra pa sve do danas, pa čak i pre 17. decembra, iako smo mi to objašnjavali narodno, je sada ko je zapravo prihvatio, to nije, ko jeste, ko nije, ali se to lice razobličilo. Odnosne maske su skinute. E sada, izvolite, gospodo, imate 2. jun, počnite da skupljate potpise, predajte svoju listu, kandidujte najbolje što možete da kandidujete. Ako ovom i prošli kandidati nisu dobri, nađite neke nove bolje. Promenite malo sebe. Znate, oni uvek traže krivicu u drugome. A taj drugi jeste Aleksandar Vučić. Pa nije vam Aleksandar Vučić kriv zašto ljudi vas ne vole. Dakle, ima nešto, problem je do vas. Ja njima predlažem da sednu za neki sto, svi zajedno, taj ceo žuto-zeleni konglomerat. Zašto zovem zeleni? Zato što tu imamo i te zelene stranke koje su uvezene, što bih ja rekao, iz same Evrope, i kako razbijaju Evropu, tako razbijaju i naše neke unutrašnje pitanja. Jeste konkretno na ekološki ustanak, na Čukaru, pa naravno, između ostalo. To je ta cijela priča voda, vazduh, zemlje. Znate, to je od 2000. godine počelo da se razvija u samoj Evropi sve više i više. Vidimo sad Nemačka koja je ušla u recesiju. Zašto je ušla u recesiju? Pa zato što su zeleni svi bili ti zapravo koji zabranite, ne znam, ugalje, ugasite nuklearne elektrane i tako dalje. I onda dođe rat između Rusije i Ukrajine i dalje se drže te odredbe na snazi, a nemačka ekonomija pada. Dakle, to još nije viđeno. I zapravo, s druge strane, kad vidimo i same zelene, kako se ophode prema nama, kad govorimo o zelenima u parlamentu evropskom, ja se iskreno nadam da 6. juna, kada budu izbori za evropski parlament, da će oni dobiti što manje mesta u evropskom parlamentu, jer jednostavno takva njihova retorika, znate kako, ne priliči baš njima. I s druge strane, oni kao tako uvezeni kod nas, da ste vi čuli sada, recimo, Ćutu u poslednje vreme da uopšte nešto govori u vi same ekologije. Apsolutno ne. On je u samoj skupštini ili vređa Anu Brnabić ili vređa Aleksandra Vučića i tokom cele kampanje oko ekologije apsolutno ništa nije govorio. Ali je na konto toga
zapravo, ne znam, o vodi, vazduhu i zemlji, plašio narod i jednostavno dobijao neke određene, znate kako, kada vi udarite na to, svi jednostavno ljudi se boje, jel tako, i za svoj život, i za vazduh, i za okruženje svoje. I nekako ljudi mu poverovaše u sve to, s druge strane i onaj Zelenović, tako da ima ih koliko god hoćete. Ali vidite da oni ne mogu međusobno da se dogovore tačno šta žele i kako da istupaju i kojom retorikom zapravo da nastupaju. Pomenuli ste Evropu. Jeste poslednjih godina zapravo trend da u Evropi jača desnica. Pa evo u prilog tome što ste rekli da se nadate da će oni prosto da neće izazivati više toliko pažnje. To možda i jeste zato što se i kod nas to dešava. Kada govorimo o desnici. To je logičan sled. Čini se da je prosto to nešto što poslednjih godina sve više i više se ovako... To je logičan sled. Pogotovo posle 2022. godine. Dakle, kada je krenula ova specijalna vojna operacija u Ukrajini, neminovno je da dolazi do nekog određenog remećenja stvari. U prvoj godini rata 5 vlada je palo u Evropi, ja očekujem još nekoliko vlada da padne. Pogotovo ja kao pripadnik ruske stranke, dakle, gajimo srbofilstvo pod brojem 1, a pod brojem 2 i to samo rusofilstvo. Dakle, mi nikada nismo imali prijatelje konkretno na zapadu i to možemo vidjeti i u savremenoj istoriji i u nekoj daljoj istoriji. A mi smo bili pravi saveznici njima kada smo bili im potrebni u tim vremenima. Opet, s druge strane, imate istok i ne govorimo mi samo o Ruskoj federaciji. Mi govorimo tu čak i o Bliskom istoku i o samoj Kini i Indiji, jednostavno jednom drugom polaritetu koji se dešava i jednu hegemonu koju se stvara na istoku. Sjedinjene Američke Države polako gube tu konce. Evropa kao Evropa u svemu tome najviše ispašta. I konkretno kada govorimo dakle, o tom gubljenju konaca Evrope i jačanju desnice, kada se vi odreknete nekog suseda vama, u tom smislu Ruska federacija, najlogičnije je da ako vršite neku trgovinsku razmenu, da vršite zapravo s njom. I u toj prvoj godini rata najviše Evropa je izgubila po tom pitanju. S te strane, stranke desnice u evropskim zemljama promovišu zapravo suverenost svojih država. Ko bi rekao, recimo, da će u Holandiji, pazite, u Holandiji, da se promeni vlada i da postane polako desničarska. Također, recimo, u Slovačkoj, Mađarska je od početka suverena država. Dakle, ona drži jedan svoj pravac i time se vodi. Mađarska je bila, naravno, uvek dobar primer. Tako je, tako je. Vidite, gledajte, sad recimo Makronova ova izjava možda dodatno poremeti stvari u Evropi. Slanjem trupa na samo ukrajinsko ratište. Ukoliko do toga dođe, ja sam juče u jednoj emisiji spomenuo, dakle, i Napoleon je 1812. godine ušao u Rusiju, ali 1814. godine su Rusi ušli u Pariz. Tako da moraju da paze šta rade i da gledaju nekako više svoj narod i svoju državu. I s te strane, našu državu moram da izuzmem od svih evropskih zemalja. Dakle, naša država nekako gleda svoje interese, svoj put, neutralna je po mnogim pitanjima i u tom je, kako kažem, smeru. Dakle, ne meša se ni u šta, gleda sebe, samo je problem što ima unutrašnje probleme, a unutrašnji kancer jeste zapravo ta sama opozicija i spoljašnje probleme, odnosno pritiska, baš zbog toga što želi da bude u potpunosti suverena. Dakle, ne želimo da uvodimo sankcije prema Ruskoj federaciji, okej. Okay. To je naša odluka, poštujte naš stav. Da li smo mi kao država to osudili? Da, to jesmo. Ali ne želimo da igramo onako kako nama drugi kažu. S te strane, opet kada povezujemo opoziciju i te silne njihove odlaske u sam Brisel, dakle, možemo to skroz zaključiti, da bi to bili jedni obični igrači zapada, poltroni, odnosno kako neko kaže, tako bi oni ovdje sprovodili odluke. I ne bi prezirali apsolutno ništa, ni o kakvom nacionalnom pitanju. Dobro, Srbija možda jeste neopredeljena, ali prosto u duhovnoj vertikali svakog Srbina jeste da podržava negde Rusiju. I to negde i ankete pokazuju, zapravo istraživanja da je dosta... Znate, kad ja čujem ove NATO analitičare, ove NATO-ske i ove prozapad, meni su fantastični. Oni nosto spominju, ne znam, 2003. godinu i povlačenje ruske vojske iz Slatine. Tako je, pa onda spominju 90. godine. A ne ulaze malo dublje u sve te stvari. Često, ako primećujete njihov narativ, jeste, pa ostavite se istorije. Apsolutno je nebitno da uopšte nešto čitamo iz istorije. Nebitno da ništa znate. I onda, s druge strane, možda bih ja i pomilovao ovoga Gruhonjića, mu tako veše prezime, ali znajući istoriju, doćemo i do njega. Ali nekako nigde se ne pominje da Rusija nije priznala Kosovo i to je ono što je otprilike ljudima koji propagiraju te interese. Oni nas koriste u tom smislu. Tako, oni nas koriste. A vi imate zapravo jednu fantastičnu izjavu još od početka ove invazije, šta god daje, specijalne vojne operacije na Ukrajinu. Dakle, kad je načelnik Donjecke narodne republike rekao, dakle, sve je Rusija osim Kosova i Metohije, Kosova i Metohije je Srbije. I nekako se mi time i vodimo.
Dobro, pa i predsjednik Republike Srpske je u jako dobrim odnosima sa Rusijom i to ovako dosta tako smeta je ljudima koji propagiraju prozapadne interese, naravno u Srbiji. Da se vratimo na izbore beogradske. Dakle, opozicija je tražila da se spoje lokalni i beogradski izbori, što nije moguće, zato što oni ne bi mogli da se održe pre jula. Je li tako? Jer samim tako tim je i mandat predsjednicima opština zapravo ne može da prestane u junu. I tu bi već došlo do nekakvog kršenja zakona. A ono što je prihvaćeno, ono što smo i rekli na početku, jeste dakle, da se formira nezavisna komisija koja bi kontrolisala izbore, ali to je nešto što se dešavalo i pre. I sam birački spisak da kontroliše. To nije ništa novo, naravno. I kada je reč o izveštavanju, da to bude objektivno, kada je reč o javnom servisu. Sad, ali je tu Srpska napredna stranka predložila i razgovor i sa televizijama N1 i Novo mesto. Dakle, slažem se u potpunosti da RTS treba da bude stvarno objektivan. Mi vidimo da RTS u tim nekim momentima govori... Koliko je on u stvari? Govorimo i sa stanovišta vlasti koliko je on u nekim momentima neobjektivan. Znate, i da se tu napravi ta jedna, ajde kažem, jednakost jedne i druge strane. A kada govorimo o ovim televizijima kao što su N1 i Nova S, mislim da se tu neće postići neki dogovor. Dakle, njihove je postulat tih televizije je da je zapravo sve ono što je državno učine kao antidržavno, sve ono što je dobro u ovoj zemlji da učine da nije dobro. I meni je žao, recimo, ja kada nekada pratim N1 Hrvatska, N1 Bosna i Hercegovina, dakle, takvu retoriku o tim zemljama zapravo u kojima i deluju, vi nemate. Vi imate samo takvu retoriku od strane televizije N1 u Srbiji, prema Srbiji. I znate kako, kad se bilo šta uradi u ovoj zemlji, to automatski i po defaultu zapravo ne sme da bude dobro. I to je jedna stvar. Druga stvar jeste dopuštenje, odnosno birački spisak da se u potpunosti kontroliše, da se napravi komisija gdje će činiti zapravo i vlast i opozicija. Imaju dovoljno vremena. Gledajte, ta komisija, ko zna koliko ljudi može da broji, da uzmu birački spisak, recimo konkretno za Beograd, grad Beograd, da se to prekontroliše. Dakle, stvarno imaju vremena. A oni sada... zato što drugi izbori neće biti spojeni sa beogradskim, sad tu neke izjave idu da li će izaći na izbore, da li neće izaći na izbore. Da, ponovo priča bojkotu kao 2020. Tako je. A gledajte sad ovo. Ukoliko bi se izmenio član zakona i skratili mandati drugim opštinama, dakle onima koji redovno treba da izađe sada na izbore, dakle i predsjednica Skupštine Ana Brnabić danas to decidno iskazala, to bi bilo prvi put u istoriji da Narodna skupština donosi tako nešto da jednostavno, umjesto da nekome dopustite više na vremenu, da mu vi oduzimate ono zakonski dobijeno vreme. Dakle, to je stvarno potpuno nedemokratski. A s druge strane, koliko su sposobni, odnosno nesposobni ovi iz opozicije, ja ne znam, kada oni ne mogu da se organizuju za sam Beograd. Oni žele u istom momentu da se organizuju u svim drugim gradovima. I gledajte, ja dolazim iz opštine Sečanj. Dakle, oni tamo recimo nemaju svoj odbor. Ne recimo zapravo, nego ga nemaju. I u okolnim čak opštinama. Vi ako želite da budete ozbiljna politička stranka, organizacija, pokret, apsolutno bilo šta, i da delujete politički, vi morate da imate osnovne jedinice oformljene. A to su zapravo mesni odbori, opštinski odbori, znači, pa onda ćemo, ako ćemo, i pokrajinski odbor i tako dalje. Oni nemaju infrastrukturu. Dakle, oni idu na taj narativ protiv vlasti, protiv ličnosti Aleksandra Vučića, targetiraju određene ljude i onda nakon toga jednostavno žele da pridobiju glasove birača. Ali oni infrastrukturu nemaju. I gledajte, vi kada nemate urađenu infrastrukturu i onda pronalazite ljude na kutijama ispred vaših stranaka koji potpisuju sve zapisnike, da nemaju nikakve primedbe. I onda vi odete u Brisel da se žalite zbog ne znam ti ni ja kakvih radnji, koji se zapravo u izveštaju ODIR-a ne mogu ni naći. Dakle, sve ono što su oni proklamovali, odnosno govorili, to se ne može ni naći. I najjače je bilo kada je izašao izveštaj ODIR-a, tada je Marinika Tepić držala konferenciju za medije i kao da ga nije pročitala. Ona je i dalje nastavila onu retoriku koja je bila pre ili samog izveštaja ODIR-a. Da, bilo je prvobitno, je bilo nekih nepravilnosti tako u prvom tom nekom izveštaju pronađenih, a onda je... Suština je bilo da oni govore da je bilo krađe izbora. U izveštaju ODIR-a se to nigde ne napominje. Nakon izveštaja ona i dalje govori jedno te isto. Bili su neki navodi.
nije konkretizovano kao u krajnjem izveštaju, ali u prvobitnom je bilo, ako se sećate, bilo da su ovi posmatrači čuli od Beograđana, dakle oni razumeju srpski jezik i tako dalje. Što je zapravo jedna paušalna procena u tom momentu. Interesantno je da pojedini analitičari ovih dana govore da bi recimo Savo Manojlović iz pokreta Kreni promeni mogao da motiviše demotivisane birače, kako su, to da parafraziram. To je sad interesantno. Uopšte... Ali u koju kolonu bi onda on išao? Odnosno, gledajte, on svojim delovanjem čini apsolutno opoziciono delovanje. Ali vi imate Srđana Milivojevića, kojeg sam ja slušao, čini mi se da je to bilo pre 3 ili 4 dana na televiziji N1, gde on rekao da je da bi faktički Savo Manojlović kao parafraziram, bio idealan gradonačelnik Beograda. Ne, parafraziram, rekao kao da. Beli preletačević. Aha. Gledajte, da njegov lik je usporedio sa likom Belog preletačevića. I onda je posle valjda shvatio Srđan Milivojević šta je rekao, pa je počeo da se vadi iz svega toga. Znate, valjda bi tako jedna ličnost se uklopila u tu celu njihovu priču i sigurno bi nešto i doprinela. Ali ako vi njega usporedite na takav način, ne znam baš kako kad je Savo Manojlović primio k znanju tu informaciju koju sad možete pronaći zapravo na internetu, ne znam kako je baš reagovao i da li bi uopšte pristao na neke dogovore sa njim. A prvobitno su Nestorovića nazivali Beli preletačević, zapravo da je to njegov zamjenik. Da, ali gledajte, Nestorovićevo delovanje, ja iskreno moram da kažem iz perspektive Ruske stranke, to je jedno veoma neozbiljno delovanje. Dakle, vi želite... Da, 13 veličanstvenih, pa više ni ne znam koliko ih ima, gde i ko je za koga i ko nije za koga. Ali zašto kažem neozbiljno? Dakle, vi možete da učestvujete tako u izborima doveka, i da ne želite da činite vlast ni sa jednima sa drugima. I onda očekujete od naroda da da vama podršku, a vi zapravo nemate onda konkretno jasnu viziju. Vama je već sada Srbija u tom političkom kontekstu nekako polarizovana. Imate prosto dosadašnje činioce vlasti koji gledaju svoje nacionalne interese, znači nacionalne interese Republike Srbije, i s druge strane imate ovu protivtežu koja, hvala Bogu, nema dovoljno poverenje naroda, koje bi sve to već sutra prodala. I to se... To nije neka fraza koju mi stalno spominjemo. To nije fraza koja se priča. Dakle, to vi jednostavno uključite televizor kad želite da čujete opoziciju i zapravo taj njihov narativ i njihovo mišljenje po mnogim pitanjima. Nije uopšte problem sada naći na internetu. Niti Mariniku Tepić izjavu o samoj Srebrenici, niti druge aktere po pitanju Kosova i Metohije, kako bi to bilo dobro da se to odmah sve završi, potpiše da je naš put ka Evropskoj uniji zapravo bitniji nego li ne znam koliko procenata naše teritorije. Znate, bitno je da mi, kao i do sada, čuvamo taj jedan stub svoje državnosti, suvereniteta, neutralnosti i zapravo opredeljenosti zapravo ka sebi. Kad ste vi tako jako utemeljeni i opredeljeni ka sebi, tada možete graditi i ekonomiju, i infrastrukturu, i bolji život za sve građane i jednostavno tada stvarate državu koja može sigurnim koracima da korača u budućnost. Sve ostalo što je u ovom smislu neprovereno, dakle, bio bi jedan sunovrat same države. I opet kažem, najbolje, fantastično je to što su toliko puta išli u Brisel i pokazali svoje pravo lice. A mislim da im to baš ne ide nekako u korist, jer i sami ste malo pre napomenuli i anketa kada se radi, nekako 80% Srba jesu nekako i rusofili, znate. Pa kada vide da ide da traže, pomoć u sam Brisel, nekako to i narod zna da okarakteriše. Pa svi pamtimo tu kancelariju u Briselu, njihovu pre 2020. Čini mi se Borko Stefanović ima svoju kancelariju u Briselu, pa njihove svakodnevne odlaske, a dok se na Kosovu dešava jednostavno proglašenje u tom trenutku Kosova 2008. Pa ne samo to, imamo i 2004. Možemo svašta, možemo one fantastične privatizacije koje su se odigrale. Dakle, sve što su mogli da prodaju, oni su prodali. Gledajte, recimo, sad je bilo obeležavanje godišnjice stradanja naše države, odnosno i naše države i Crne Gore, jel da, Savez Republike Jugoslavije, priliku NATO bombardovanja. I gledajte, moja neka teza je da koliko god Evropa, odnosno članice NATO-a, su nama bacali, jel te, to cveće sa neba i infrastrukturno uništili našu zemlju koliko su mogli,
opozicija je, odnosno sadašnja opozicija, a tadašnja vlast, je to sad onda radila fino onako iznutra sa tim privatizacijama. I da se recimo nije desilo to bombardovanje i da je odnosno DOS došao kao takav na vlast i bez samog bombardovanja i isto bi apsolutno uništio sve. Dakle, mi govorimo o jednom skeletu države koji su oni faktički izjedali iznutra. Znači, mi govorimo ovdje i o privatizacijama, mi ovdje govorimo i Crna Gora se odcepila. Apsolutno tadašnja vlast ništa nije preduzela po tom pitanju. Imamo pogrom srpskog stanovništva 17. marta 2004. godine. Imamo jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova, takozvano Kosova. Tadašnji predsjednik Boris Tadić je bio u posjeti u Rumuniji. Imamo prebacivanje pitanja Kosova i Metohije iz Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na tlu Evrope, što je negativno po nas. I tako dalje, i tako dalje. I možemo do sutra da govorimo o srpskih generala, što je isto to, da ne spominjemo, priča za sebe. Da, taj broj ne bih ja rekao samo generala, nego prosto pripadnika vašeg naroda koji su se borili pre svega da Srbe. Kada Srbi izuče Srbe, onda je to stvarno problem. Ozbiljan problem. I kada poredimo druge narode, znači konkretno i Albanci sa prostora Kosova i Metohije, i kada govorimo o Bošnjacima iz Bosne i Hercegovine i Hrvatima iz Hrvatske. I nerešeno pitanje ratnih vojnih invalida. Tako je. I da se na to prosto... Samo da završimo ovo sa generalima. Dakle, kada vi vidite jednostavno kako druge države su pokušavale da zaštite svoje ljude na sve moguće načine, od lobiranja pa nadalje. Naravno, Hrvatska je odmah. Tako je, tako je. Tako je, vama se njihov general vrati pa onda postavlja loptu na centar fudbalskog stadiona i tako počinje utakmica. Ukoliko bi došlo do bojkota beogradskih izbora, da li to znači da bi onda jedino Branimir Nestorović zapravo ostao na strani opozicije u ovom trenutku? I da li uopšte mislite da će doći do bojkota? Oni prete, ali to se evo dešavalo i najsvežije, kao što rekao, 2020. Tako da je to nešto što je kod njih postalo. Iskreno mislim da su oni načinili najveću grešku 2020. godine kada su bojkotovali. Uh-huh. Gledajte, vi morate da u politici budete u određenom kontinuitetu. Dakle, u kontinuitet vama stvara uspeh. Uh-huh. U tom smislu, dakle, danas imate, ne znam, 2% glasova, sutra ćete imati 3, prekosutra 5, 10 itd. Vi ako s te strane toliko kukumavčete ka tim novim izborima i dobijete nove izbore i onda nije vam baš sve po volji i ne želite da izađete na izbore i onda taj birač koji vas birao, znate, gleda, pa dobro, šta sa tim ljudima nije u redu. Govorimo konkretno o čelnicima opozicionih stranaka. Šta oni žele i sa sobom, a generalno i sa biračima koji su im pružali do tada podršku. Da li bi Nestorović bio jedina opozicija ili ne, ja ne mogu da govorim o ovom pitanju, ali opet, kao ruska stranka, dakle, 2. juna održavanje izbora bez problema, želite da izađete, ne želite, nemojte, pa onda prikažite u potpunosti pravo svoje lice tim ljudima koji su vam dali u pređašnjem izbornom ciklusu vrenje. Ali gledajte, malo to i licemerno. Govorite o neregularnosti, ne znam, beogradskih izbora, a prihvatite te fotelje i u pokrajinskoj i u republičkoj skupštini. Onda se postavlja pitanje i tih ljudi koji su bili na beogradskoj listi, da li su oni izigrani od svih tih glavnih čelnika, i Đilasa, i Marinike, i Radomira, i Miki Aleksića, i Ćute, i svih ostalih koji su na tim listama. Pa, s druge strane, i Miloša Jovanovića, i Mihajlovića, i tako dalje. Vidjet ćemo ishod svakako, ukoliko je to zaista 2. juna, pretpostavljamo da to jeste kako je danas i rečeno, ukoliko ne dođe do nekih nepredviđenih situacija, pošto je najavljen hitan sastanak vlade, pa ćemo to svakako videti. I evo za kraj samo moramo da prokomentarišemo i situaciju na Kosovu u momentu kad se Kurti šeta po opštini Leposavić. Predsjednik Srbije se sastao sa Kristoferom Hilom da bi se nekako prevazišla ta teška situacija, po ko zna koji put, da se nastavi dijalog. Ali u isti mah i bivši komandant NATO Wesley Clark tvrdi da će Srbija na kraju priznati Kosovo. Pa evo, ja sam sad sve tri stvari zapravo stavila u jedno pitanje, a zapravo tiču se jedno drugog, pa da imamo neki opšti odgovor. Novine danas mislim da sam tamo pročitao to za Wesleya Clarka. I kako Putin, evo to je pitanje za vas, koristi Srbiju za imperijalni san, ali tako, šta su oni radili 99. I tamo sam pročitao jedan komentar koji baš piše ispod tog linka koji ne smem baš da spomenjem u emisiji, a s kojim sam ja oduševljen. To je pod brojem 1, tako da od toga nema ništa.
Pa evo vam narativ opozicije. Do rata u Ukrajini oni su govorili kako će država Srbija priznati takozvano Kosovo posle svakog održavanja izbora. To se nije desilo. Onda su uzeli drugu teoriju da će nakon ovih drugih izbornih ciklusa Srbija uvesti sankcije Ruskoj federaciji. Vidimo da se ni to nije desilo. Tako da, to su priče jednostavno za malo decu i Srbija ovim putem zna šta su svoji glavni nacionalni interesi i toga se drži. Kada govorimo o sastanku Aleksandra Vučića i Kristofera Hila, svakako je potrebno, dakle, iako mi predstavljamo rusku stranku, bitno je da koliko god vi pružate ruku prijateljstva, pomirenja, kako god želite, ka drugima moraju i oni ka vama malo. S druge strane, apelujemo i na Evropu i na Sjedinjene Američke Države da nema više tog velikog licemjerstva koje se da primetiti. Nije suština samo retorika. Albin Kurti se mora vratiti ne 5, nego 65 koraka unazad, jer mi vidimo da jednostavno sve tu anarhiju koju on čini na Kosovu i Metohiji, dakle, mi ne govorimo o njegovoj samoslobodi. Dakle, to je u potpunosti anarhija. On se predstavlja kao da nije čeljade od strane samog Zapada. On više ne sluša ni mamu ni tatu kada govorimo ni Evropu ni Sjedinjene Američke Države. Oni govore o nekim potencijalnim sankcijama. Da se ostavimo mi te retorike, konkretno neke mere da se uvedu prema takozvanom Kosovu, odnosno Albinu Kurtiju, i da uredbu, recimo, o dinaru, to se mora zabrani dinara, to se mora povući. S druge strane, mi vidimo od novembra pretprošle godine, dakle 2022. godine, mi tu primećujemo jednu ekspanziju te njegove anarhije, odnosno ozbiljan teror koji se vrši nad srpskim stanovništvom, i postavlja se pitanje jednostavno i pregovora. Dakle, mi ako sednemo za ovaj sto i mi razgovaramo, naš razgovor mora da ima neki konkretni cilj. Naš sadašnji cilj jeste da naši gledalci nešto, ako mogu, od nas pametno i čuju. S druge strane, mi ovdje imamo, kao kažem, takozvanu državu, takozvane i njihove tamo predstavnike za pregovarački sto, gdje ste imali i Besnika Besljimija koji je rekao maja 2023. godine da on ne zna što je zajednica srpskih opština, i to je nešto se mora napominjati. To je jedan arhiv u tim pregovorima, odnosno to je prvi i osnovni uslov koji se mora učiniti da bi se nešto dalje, mi smo skoro imali 4000 dana da se zajednica srpskih opština nije osnovala. I onda, recimo, kada govorimo o tom licemerju Zapada, recimo, pogledajte sad Savet Evrope. Dakle, upisivanje 24 hektara zemlje u katastar manastira Dečani, to je dovoljno, ne znam, da bi Kosovo bilo potencijalno primljeno u Savet Evrope. A ranije su spominjena tri uslova. Dakle, eksproprijacija na severu, zajednica srpskih opština, odnosno prvo zajednica pa eksproprijacija, i upis zemlje. I onda kada nešto učine sitno, a pa ste učine, takozvani sud ustavni, takozvano Kosova, je 2006. godine još doneo tu odluku. I sada Albin Kurti, pa ste, on je jači od ustavnog suda svoje takozvane države. To je nevjerovatno. E, sada upišite to i Evropa će nas dočekati u Zagrebu, kada govorim konkretno o Savetu Evrope. S te strane, bitno je da naš narod opstane jedinstven, ne samo na prostoru Kosova i Metohije. Mi ovdje apelujemo sada zbog tih pritisaka i vidimo kako se geopolitička situacija stvara u svetu, da bude jedinstven po svim mogućim pitanjima. Imamo problema i u Republici Srpskoj. Dakle, taj visoki predstavnik, ako možemo tako reći, pošto jednostavno sad u izjednosti nije aminovao, postoje se pitanje uopšte i ko je on, čini određena čuda po pitanju, ajde kažem, srpske strane u Republici Srpskoj. Dakle, imamo tamo određene pritiske, imamo pritiske na prostoru Kosova i Metohije, imamo unutrašnje pritiske koje su generalno koncipirane unutar Beograda, pa imamo, evo sada da dotaknemo i ovu Severno-Srpsku pokrajinu, Vojvodinu, Dinka Gruhonjića i izjave koje se ne smeju jednostavno dopustiti. Kako može neko ko je Srbin uopšte da da podršku nekome ko kaže da je Dinko Šakić zapravo heroj iz ove priče i da ga potpuno podržava, a rane od Jasenovca i nakon 80 godina i dalje nisu zarasli ni jednom istinskom Srbinu? Ja se stvarno bojim da kažem sve ono što mislim. I sve ono što je najgore rečeno za taj njegov postupak, ja mislim gore. I to u drugim emisijama spominjem. Ali znate kako? To što je on izrekao, i on i Ana Lalić, konkretno i Ana Lalić, da ne znam, nama ne crkve niču kao ne znam šta, da im je lakše, bolje da stavljaju krstove, je manje nego crkve, da, nažalost, eto, Vojvodine i tako dalje. Tu su prvo secesionističke poruke. Govorimo ponovo o nekom,
da li je to buđenje ili nije, ali tinjanje jeste u njima, samo su sada iskazali na najbolje moguće mesto, a to jeste u Dubrovniku i baš su našli državu gde da to iskažu i tamo su normalno dočekani aplauzom, jel da? Da, pogotovo posle tih izjava. I podršku tako je. Intelektualaca iz da, ove, da, i, regiona. Kada govorimo sad konkretno o Ani Lalić, dakle, sad svi konkretno govore o Dinku, ali ja tu ne bi izuzeo ni samo Anu Lalić i ne pošteđujem apsolutno nikog, ne sažaljivam od njih dvoje nikog. Nažalost, postoje profesori koji imaju takvo razmišljenje. Ja kad sam pogledao listu ljudi koji su podržali zapravo i samog Dinka Šakotića, Gruhonjića. Ja sam se iznenadio da tamo čak ima određenih profesora srpskog jezika i književnosti. I mi čini mi se veći problem imamo sa takvim ljudima nego sa samim inicijatorom cele ove stvari. Apsolutno. Dakle, vi ste i čak kroz to njegovo izrečeno se vidi zapravo sa te akademske zajednice koje se grupiše sa njime, jednostavno koliki je to broj, kakav je to potencijal i zapravo šta stvarno oni misle. I znate, kad vi imate delovanje, profesor je jedno visoko zvanje, profesor je divno biti i vi učite studente, ali kada određenu vrstu retorike vi iz godine u godinu, s predavanja, govorite tim mladim ljudima i učite ih, ne znam tačno koji put. Oni misle da je to istina. Tako je. To može da postane, odnosno istina u njihovim, ajde kažem, umovima, ali je bitno da se od takvih profesora apsolutno treba ograditi. Lično moj stav je da takvi profesori da ne smiju da se nađu na fakultetima da predaju. Konkretno govorim o Dinku Gruhinjiću. Dakle, nek se nađe zakonski osnov, neka nađe i univerzitet i rektorat, kako god, zakonski osnov da se on odstrani sa fakulteta, jer jednostavno ne mogu da takvo delovanje, dakle, gledajte, profesor i van katedre je i dalje profesor. Dakle, morate da pazite i kako delate i šta govorite. S druge strane, oni spomenju tu, ne znam, slobodu govora. Pa čekajte, vi živite u Republici Srbije. Pa onda, hajmo sad mi u slobodi govora šta sve mi možemo da iskažemo najgore o našoj državi. Zato što se nama to tako prohte. E pa izvinite, ima ovdje ozbiljnih elemenata govoranja mržnje i tu bi trebalo tužilaštvo odmah da reaguje. To je moj lični apel. I da se ta cijela agonija završi. Institucije da odrade svoj deo posla. Maksimalna podrška studentima Filozofskog fakulteta i što god budu izdržali u tim svojim zahtjevima, zapravo pokazat će da postoji mogućnost da pobedi ta snažna, mladalačka, patriotska nit koja, hvala Bogu, pa postoji. I oni su zapravo najbolji primjer toga što su uzeli stvar u svoje ruke i to učinili. A Gruhonjić, neka vidi, u stvari nema on šta više da se preispituje, nego da drugi vide, da to bude i uzor drugima, da jednostavno radite u ovoj državi, od ove države dobijate platu, studentima ove države predajete i onda odete negdje sa strane. I najgnusnije što može da se kaže, govorimo o upravniku logora Jasenovac, da se poredite, imate lepo ime kao i on. Stvarno treba da se i sramotite i stidite. To nije slučajno sinhronizovano sada sa problemima u Republici Srpskoj, kao što smo rekli, pa i sa ovom situacijom koja kuva svakog dana na Kosovu. To nije slučajno zašto sada takve varnice dolaze i od takvih ljudi u sred Srbije. Gledajte, vi kad pogledate... Dakle, sve ima neki svoj povezani tokaj. Kada pogledate cijelu situaciju, sve je to nekako sinhronizovano. Dakle, i postupci Aljbina Kurtija, opozicija, recimo, u Skupštini ili Beogradu, kako god hoćete, na ulicama prošle godine, nije uopšte zarezivala to što mi imamo ozbiljne probleme na Kosovu i Metohiji. Dakle, da, to nije oni su bilo govorili nasilje, da je to sve iscenirano. Oni idu pod tim plaštom scenarije, tako, Srbija protiv nasilja. A nasilje se dešava na Kosovu. A nasilje se ozbiljno dešava tako našem narodu na prostoru Kosova i Metohije. Onda, s druge strane, imate čestu ozbiljnu retoriku hrvatskih političara. Sad će i kod njih izbori, pa očekujemo još više napada. Znate kako oni dobijaju izbore, tako što ko više napada Srbiju, on će biti pobednik u samoj Hrvatskoj. S druge strane, imate probleme na prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno
govorim o nametanju zakona visokog predstavnika Kristijana Šmita. I napadanje Rio Tinta, evo i to da dodamo, koje su oni zapravo započeli za vreme njihove vladavine, je čitava priča pokrenuta i potpisana i sada se oni bore najviše protiv toga, što da. Je isto interesantno. Ja sam po zvanju magistar naftogasnog inženjerstva i završio sam Rudarsko-geološki fakultet ovde u Beogradu, potom sam studirao u Ruskoj federaciji, odnosno magistrirao i meni je žao što i država je tu malo pogrešila. Znate, struka je morala prva da izađe i da kaže konkretno, dakle, pravi ekolozi da izađu, pravi profesori da izađu, da kažu jednostavno Rio Tinto, litijum, ne Rio Tinto, nego govorim konkretno jadarit i litijum, a ne da se puste tamo samozvani ekolozi, samozvani zaštitari životne sredine i sve samozvano i naprave takvu pobunu kod ljudi i tako nejasnoće, neistine su iznosili da, recimo, evo daću vam jedan primjer. U jednoj emisiji sam bio baš po pitanju litijuma i o tome stručno govorio. I na video bima, kako to da kažem, iza mene panelu, je bio jedan otvoreni kop gde sam ja zamolio urednike da promene sliku, jer ako govorimo o litijumu, mi ne možemo da govorimo o otvorenom kopu. E sada, to što su oni čuli od njih, zapravo da je to kao spaljena zemlja, što bi se reklo. Ne, to je zatvoreni rudnik. Znači, mi govorimo tu o dezinformacijama koje su oni prvi sproveli u delo, a s druge strane, 2000-ih godina, su oni taj Rio Tinto i doveli. Jednostavno, šta je tu problem? Problem je što ova vlast, ukoliko učini eksploataciju litijuma, neminovno je da će se ozbiljna sredstva slivati u budžet Republike Srbije, da će firme ozbiljne doći u Republiku Srbiju, a toj opoziciji nikako ne odgovaraju te investicije i ta slivanja se stava u budžet, jer to će samo jačati sadašnju vlast. Ali ne znam da li ste videli snimak iz Valjeva da su građani prekinuli ovaj sastanak prošle nedelje. Jesam, video sam. Ali to su građani koji zapravo ne pripadaju ljudima iz, ne znam, ekološkog ustanka ili Kreni promeni ili Srbije protiv nasilja, nego su to samo inicijativno organizovani građani. Ja sam Valjevka, pa prosto imam informaciju iz prve ruke, u tom smislu znam da jesu, pa hajde i to da prokomentarišemo. Očigledno je da oni to neće dozvoliti da se dešava. Što se tiče građana, e sad šta će se dalje dešavati? Opet kažem, problem jeste to što se na početku, kad je cijela priča proča... Vi mislite da je to zbog informacije? Da, ali bio je primjer Nemačke gde su ljudi se razboljevali. To često se to uzima kao primjer. Nemačke da su se razboljevali? Od posljedica kopanja litijuma. Ja ne znam da se negde u statistici može voditi da se neko razboljevao zbog posljedica kopanja litijuma. Da, ali da pišete dezinformacije, apsolutno možete. Dakle, u Austriji kreće samo iskopavanje, imate još mnogim drugim zemljama. Sad se malo bavim tom temom, čak i više i neke radove ću objaviti, ali je neminovno da se što se tiče našeg basena, odnosno konkretno jadarita, apsolutno sa dezinformacijama govorilo i govorimo, opet vraćamo se na one zelene, kada udarite na vodu, vazduh i zemlju, to je ono što, to je životna sredina, gledajte, to je okolina ljudi, ja razumem i Valjevce, razumem i ljude u samom jadu. Kada je reč o politici, da, kada je reč o Ćuti i ostaloj ekipi. Ali kako će se to na kraju završiti, šta mislite? Koliko građani ne budu dozvolili da, recimo, imamo Loznicu, imamo Valjevo. Eto to prosto za kraj da prokomentarišem. Ja se nadam da će se tu naći neke, moje lično mišljenje, da će se naći neki tu kompromis. Jer gledajte, Miloš Obrenović je rekao da zapravo jačina neke zemlje i ekonomija neke zemlje počiva zapravo na rudarstvu. I sad setimo se, ne znam, vratimo se, nije daleko 100 godina, 1903. godine kad je krenuo RTB Bor, da li je neko pitao jednostavno te ljudi, gledajte koji je to basen, ali koliko to doprinosi i tamošnjem stanovništvu i generalno čitavoj državi. Kada govorimo recimo o Kolubari, evo vam podatak. Dakle, basen Kolubara, to je otvoreni kop. Dakle, to je ono što su ovi prikazivali generalno u medijima njihovim. Kreni, promeni i ovi drugi. 650 km kvadratnih. Kilometara kvadratnih. Mi kada govorimo o rudniku litijuma na prostoru Jadra, mi govorimo o 220 hektara. Znači, 220 hektara s jedne strane. I s druge strane imate 650 kvadratnih kilometara. Pa i tamo živi stanovništvo. Znate, tako da opet stručno ući u cijelu tu priču, bi bilo mnogo bolje nego li izlaziti sa nekim informacijama koje mnogo utiču na bojazan kod ljudi. Svakako bi trebalo i građani pitati pa Absolut. Da se napravi neki okrugli sto na tu temu i da se vidi da li Srbija prosto ima mere zaštite kada je reč o... Recimo, ako mi dozvolite, da, dakle, gledajte,
I Vojvodina, prostor Vojvodine ima preko 1500-2000 bušotina. Dakle, kada govorimo o samom naftagasu, niz Gazprom njeftu i tako dalje. Dakle, vama su tu takođe hemikalije određene ubacivane u zemlju zbog obrade samih stena. Mi ovde govorimo takođe o injekcionim bušotinama. Sad koliko toliko, ajde kažete već malo slučno, imam vremena da objasnim, ali kada govore o zagađenju voda, dakle ta voda bi se vraćala i dalje odande odakle se vadi. Druge strane, ono što bi se koristilo iz Drine, to je 0,014% protoka u sekundi Drine ne bi oštila apsolutno same vodotoke. To je teritorija Loznice sada konkretno. Tako je, o teritoriji Loznice. Dakle, s te strane ne bi bilo to ugroženo. S druge strane, jalovište, kada govorimo o jalovištu, oni se najviše boje tog otpada. Dakle, vi imate danas jalovišta da se naprave od izolacijalnih stena potpore dole, plus određena tehnologija, potom ide jalovište, nakon toga se opet pokriva sa izolacijalnim stenama i vi gore imate šumu. Dakle, to nije samo kod nas. To imate u celom svetu da je to tako. Ali opet kažem, problem je s jedne strane i države i kompanije što nisu izlazile sa konkretnim, odnosno... I problem je to zdravlje. Građani zapravo najviše zabrinuti za zdravlje, jer to jeste nešto najbitnije. Tu negde i samo prosto otkloniti da su oni. Nastavit ćemo priču na ovu temu. Hvala što smo napravili digresiju i prosto pomenuli ovo. S teme na temu. Tako je, pratimo i dalje što se dešava kad je reč o beogradskim izborima i vidimo se u nekoj narednih emisija. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Prijatno.